Razgovori.com. Znači, dalje smo na okupljenju DevPro profesionalaca i ovom prilikom razgovaramo sa gospodinom Draganom Barovićem, čovekom koji ima jedan od najdužih, što bi se rekao, stažova u internet marketing industriji u Srbiji. Pored bavljenja internet marketingom, on je poznat i u akademskim krugovima, drži elektronsko poslovanje na Višoj elektrotehničkoj školi u Beogradu i na postdiplomskim studijama u Novom Sadu i IM-Euro. On će nešto više reći o njegovim aktivnostima povodom otvaranja strukovnog udruženja po imenu e-Start. Znači, povod za pojavljivanje moje, za sad, nažalost, nisu ostali mogli da dođu, nisu bili fizički prisutni. Mislim, bili su u situaciji praktično da jednostavno da iz nekih drugih razloga nismo mogli prijaviti da dođu. Znači, moje pojavljivanje ovde na DevPro skupu je upravo bila prva prezentacija priče koja se odnosi na udruženje koje se bavi razvojem elektronskog poslovanja i internet preduzetništva i gde sam ja želeo da kroz neku razgovor na temu o tome šta je biti profesionalac u internetu, a šta je biti amater na internetu i kako da se razdvoja praktično profesionalci od amatera na internetu i nekim razmišljanjima na tu temu, da jednostavno dođemo do nekog, da tako kažemo, zaključka, odnosno da napravimo određene pozvane operativne dokumente. Operativni dokumenti podrazumevaju sistem u kojem vi dobijate tačno određeni stav koji može da bude primenljiv konkretno za određenu oblast. U ovom slučaju mi želimo da napravimo operativni dokument koji će nam omogućiti da mi odredimo na koji ćemo način da određujemo različita profesionalna članstva u samoj organizaciji, odnosno kako da dođemo u situaciju da jednostavno kažemo da evo, ovo jesu profesionalci, članovi su organizacije. S druge strane, naravno, neće članovi organizacije biti samo profesionalci, nego svi oni koji su zainteresovani za razvoj interneta u Srbiji, s jedne strane, i s druge strane, znači, široka javnost koja jednostavno vidi u internetu neku svoju šansu. To konkretno znači da u konkretnom slučaju e-Starta biće više različitih vrsta članstava, da se tako kaže, ali obzirom da je ovde primarna ciljna grupa, odnosno da je većina ljudi koji prisustuju sada trenutno u ovom skupu su ljudi koji su direktno profesionalci iz ove oblasti, upravo sam iz tog razloga želeo da čujem za različite mišljenje i dobio sam veoma interesantne komentare koji će kasnije praktično, nadam se u narednih nekoliko dana, biti pretočeni u taj neki, ja to zovem operativni dokument, i da će ljudi imati prilike da kroz konkretne aktivnosti koje nameravamo u narednom vremenskom periodu da uradimo, znači po principu isto tako nekih sastanaka koje bi pozvali ljude koji su direktno vezani za te oblasti, da prikažemo, znači, nakon tih sastanaka, znači šta će da se produkuje, da kroz to prikažemo šta će konkretno raditi organizacija, da bi kroz, znači, konkretne aktivnosti ljudi prepoznali da li žele ili ne žele da budu članovi, odnosno da li žele da participiraju u aktivnostima organizacije. U ovom momentu za sada još ne primamo članstvo, nismo ni želeli da puno da pričamo o tome, znači koje su uslovi i tako dalje, koje su varijante članstva i slično, koje su sve koristi vezane za članstvo. Na sajtu blog.e-start.org postoje ciljevi i o samoj organizaciji koji bi trebali za početak dovoljno da govore o tome šta će konkretna organizacija da radi, pa vidjet ćemo, znači, nadam se narednih mesec ili dva da će biti mogućnosti da jednostavno ljudi, znači, i profesionalci, i šira javnost, i različiti poslovni korisnici, i veće internet firme, srednje internet firme i tako dalje, vide neki svoj interes u organizaciji e-Start. Dragane, kaži mi, što misliš koliko je elektronsko poslovanje dobro zastupljeno u akademskim institucijama u Srbiji, pre svega mislim u višim školama, fakultetima? Konkretno, iz razgovora sa mojim kolegama iz branše shvatam da su mnoge stvari koje oni znaju, kao i sam, recimo što znam, naučili na neki drugi način, a ne na predavanju na fakultetu. Što misliš, koji je uzrok tome? Za razliku od nekih inostranih slučajeva, slučaja prakse i tako mislim. Radi se o tome da jedan od razloga zašto smo želeli da pokrenemo ovu organizaciju, postoji već 5 godina na različitim diskusijnim grupama tema o tome da je potreba, da postoji potreba. Mi konkretno, nas nekoliko konkretno razmišljamo o ovoj organizaciji već jedno 4 godine i tek je sada smo došli u situaciju da nešto uradimo. Jednostavno su se neke stvari poklopile u datom momentu
Ono što jeste bitno sa aspekta edukacije je to da i jedna uloga organizacije koja bi trebala bude vrlo bitna, a to je sama edukacija. Znači, s jedne strane onih koji su zainteresovani, znači, za priču o elektronskom poslovanju, s druge strane izuzetno bitna priča edukacija samih edukatora. O čemu se zapravo radi? Znači, u Srbiji trenutno se na prste jedne ruke može pobrojati institucije koje mogu da daju neko kvalitetno primenljivo znanje iz oblasti elektronskog poslovanja. Govorimo o klasičnim edukativnim institucijama, odnosno takozvanom formalnom obrazovanju, znači to su srednje škole, fakulteti i tako dalje. Sa druge strane postoje određeni kursevi, to je takozvana neformalna edukacija koji daju određeno operativno znanje, ali trenutno razvoj generalno svesti u Srbiji vezano za posao, što mi smo u tom periodu tranzicije, a period tranzicije znači prelazak iz komunizma u nešto što je kapitalizam, znači ljudi još nisu shvatili da im je potrebno upotrebljivo znanje da bi radili posao, ali mislim da to se sve više i više shvati. Ono što jeste bitno je da ono što će, jedna od stvari koja će organizacija da radi jeste upravo i edukacija tih edukatora, znači da dođemo u situaciju da imamo veći broj onih koji imaju dovoljno dobra znanja da bi mogli na adekvatan način da prenesu. Znači, činjenica je da trenutno u Srbiji vi ako hoćete da naučite neki posao koji se odnosi na internet, uglavnom morate da ili da naučite sami ili da idete na neke kurseve ovde ili da položite online neke kurseve napolju ili da uzimate neke sertifikate napolju. Ono što mi želimo da ponudimo je da dođemo u situaciju da takve neke stvari ponudimo i u Srbiji. Sad, koliko ćemo uspjeti, to će vreme da pokaže. Da. U svakom slučaju, svaka inicijativa koja ima za cilj da se razvoje poslovanje u napredu našoj zemlji treba podržati. Želimo puno uspeha Draganu i njegove organizaciji, da čitava industrija poslovanja u Srbiji bude na onom nivou na koje zaslužuje. Hvala na izvanom vremenu.